će obezbediti 20 novih poslodavaca. Takođe, paralelno sa ovim sredstvima, nacionalna služba odvaja određena sredstva, i to u dosta veća sredstva, tako da u delu samozapošljavanja kod nas će 60-70 ljudi na području okruga da postanu preduzetnici. Što se tiče javnih radova, takođe su dosta velike sredstva odvojene i kod nas, negde na godišnjem nivou 200 do 300 ljudi uposlimo. I plus ova sredstva koja je odvojio grad Pirot, znači negde oko 400 ljudi, samo po tim javnim radovima. Što se tiče stručne prakse, takođe je dosta velika svota odvojena i kod nas. Kada se sve to uzme u obzir, praktično na 7000 nezaposlenih lica, to je brojka koja se vrti tokom godine, možemo da kažemo da samo kroz ove programe i ove mere mi praktično možemo tokom godine da smanjimo nezaposlenost za više od 5 ili 6%, oko 600-700 ljudi samo kroz ove mere i programe mogu da se uposle.